Kod one, ispod one kamere tamo. Kad uđeš pravo na kamera, pa ispod malo sa leve strane. Pa možda i ja sam došla. Što se interesuje za tu ruku? To nije ono što ste meni pokazivala. To je to. Ali to je gore. Posle, samo što je posle bila, ja njiš, ja sam bili ovako. Ali ti si meni pokazala gore, kako to može da se svaka nešto dobro? Ovako, rupa. I rekao, šta je to, majko? Lada, možda iskućiš. I mi gledali kako to ulaze kola. Je, kako gumiti kola. Što je najgore, neko može da uđe to, brate. Znaš? Znaš što ti možda iskoči kola? Što, da nas ne pobije možda? Da, brate.